taj kez u očima, vidim taj smeh. Kome još nisam dao, ljudi? Ja imam dve iz toga, kaže Munja. E, vidi tamo sa majčicom. Danka, Teodora Delić, tri soma. Šta više da pričam, ljudi, nije mi dobro. Znači, Teodora Delić... Ajmo, čekaj! Ovo je namerno kod Bože urađeno. Čekaj. Vidi tamo, majčica je sklonila povluku. Ide da mi da kako ne da provoli. Teodora Delić, moje mišljenje... El možemo, ljudi? Moje mišljenje o tebi se nije promenilo ni od prošlog puta i dalje smatram da... Da nisi... Jeri Kuđe, šta vam je, brate? Ništa mi... Šta vam je, brate? Ne čujem ovo... Šta ste se raskokodakali? I dalje mislim da nisi 100% iskrena u odnosu sa bebicom. Ljudi, kao da se na ulici deli se budžet, ne misle u toku, čovjek priča, nećemo ništa. Malo pre kad se svađali Žana i oni svi ste čutali. Koja je svađa? To je njegovo delo. Ne, nego, brate, svađa su uvijek, evo ti. Sad ja sam nešto bio rekao, odmah vičete, bre. Okay. Vi pričate dva sata, nema ko priča dva sata? Nije nego problem što je dečko dobio kao navodno 2000 dinara. Pa šta mene boli kurac? Kod koga pare stoji? Daj se bavati. Pušti te kurac gore svi zajedno, šta je problem? Puši ti kurac. Puši kurac ti. Ajde, bre, puši ti kurac, ti čuo. Šta je problem? Šta je šta? Šta deriješ? Gde se mom kurcu čuo? Šta ti je Jovan? Zajebavati je boga ti. Ne, ti zajebavaš. Ti zajebavaš. Nije. Tvoje su pare, boli me kurac što ima meni para. Tvoje bre, vi dajete pare. Ko čuva pare, ja jo. Šta je, boli me kurac. Ja sam samo pro komentari su, vi ste krenuli da... Če, djeli budje, to ne zemlja, ništa za ničeš. Vi ste krenuli da vi štite, bre. Če, ovdje djeli budje, nećeš... Malo pre, ovdje je bila frka, svi ste čutali. A, to je zbog... On je djeli budje žali, pa zato je bila galama. Šta kažeš? Pa majmo ne bavim, da ti praviš vas između 2000, pogledaj razke, gledaj razke. I ti majmo, šta si ti? Okej. Marmon. Evo ja sam... Pa nije to 9, to je 9, to je... Evo, ovo je 3, ovo je 2, jel ima razke Bože ovdje? Ne znam kako to odmah nisi vidio kad stavljaju se ovdje, izvodi si stavi se ovdje. Nemoguće, ti je dao majke. Nemoguće, nemoguće. Vidi, možda ti je Vanja tu, Vanja je sklona lopovluku. Uglavnom, mislim da nisi iskrena 100% prema bebici, to sam... Kad ti tako lake ruke izvadi ti soma pa mu ne. To pričam od starta, smatram da si ušla s njim u odnos zbog te neke sigurnosti, da si kod njega osjetila tu neku vrstu sigurnosti u smislu i hrane i ne znam tu svašta nečega. Vremenom si možda krenula malo sad trenutno, si možda se malo zaljubiškala u njega, vidim po nekim tvojim reakcijama da si se možda malo zaljubiškala u njega, ali i dalje mi to ništa nije... Ništa ne mogu, ja ne možu, nisi me ni u jednom trenutku ubedila sad. Ti ne trebaš ni mene da ubediš, ni nas ovdje, ne trebaš nas da ubeđaš. Trebaš njega da ubediš, mislim da ti ni on ne veruje. Mislim da si ovako cura kao cura, ne znam, da si neiskrena, da igraš reality ovdje, da se vozaš. Imala si te ispade s Nemanjom, imala si te neke ispade gdje sam ja primetio u par navrata u ovoj, u šminkjernici sa Munjom. Gde si, na primjer, dopustila u nekim situacijama ispred mene dok si bila u odnosu sa njim da te Munja poljubi u vrat. Meni bi to bilo... Skandalozno. Pa, skandalozno. Ja se to ne sjećam da si... Ispred kazina, ispred diskoteke. To nije istina. 100% tvrdim životom. 100% tvrdim životom. Da ti je prišao i da te ovako poljubi u vrat. Poljubio me u obraz možda, u vrat ne. Ja mislim da je u vrat. Munjo! Da li si nekad poljubio Teodoru Delić ispred kazina u vrat? Iskreno. Samo mi reći sad. Ja se poštavam. Možda. Poljubio me u obraz. Ne, bre ljudi, ja sam s Deličkom. Ja sam s Deličkom još i prošli put kad je bila neka situacija, ono kad sam rekao, kad sam te navodio da, da si mi prva došla, prišla, rekao sam da stvarno nju nikad nisam prišao ni s jednom namerom, nisam i čak šta više, mislim da bebici to i osjeti, bilo je par puta da smo ja i ona sami sedimo na garnituri, a možete da vidite da itekako kad, na primjer, Teodora da kažemo, čekaj bre, Miće, pusti me bre, jebo. Da kad neko možda ima neke druge namere prema njoj da to bebica osjeti i on odmah to kaže ili se posvađuje ili sve. Ja od prvog dana realitija s njom nikad ništa nisam. Ne znam jesi bio tu.
Da. Ako sam te... Ja nju poljubim pred bebicom i ovdje i ovdje, tako da nema problema. Ako si prišao naš na foru igrao si, ako si je poljubio u vratu. Da, drugarica, to je sve okej, da, to je to. To je meni, to je meni, na primjer, to meni nije normalno, to meni nije normalno. Ne mogu da opravdam to, ne opravdavam ni one postupke sa Nemanjom, to sam ti rekao već dosta puta. Evo i Nemanja je potvrdio da je nešto bilo na trosedu, jel? I na trosedu je bilo taj. Rekao je Munja. Ljubio me, evo sad je objasnije. Potvrdio je Munja sve. Brate, nije, ja se u vratu se ne sjećam da me ikad poljubio. Jebo, matak se ono, čovjek govori ovdje i ovdje. On govori. Pa ne, ti kažeš ovdje i ovdje. Ne, ili ovdje nije bitno kako smo igrali. Ali boli me kurac, šta vas boli kurac, da se ne poljubio. A Munja nikad nije imao takve namere. Meni niti ja prema njemu. Dala pravo si se. Lupa, pričajmo, dalje. To su malo prisni poljubci za curu koja je u emotivnoj vezi. Jel? Složila bi se sa mnom. To je tačno, toga nije bilo. Ajde, dalje, next. Okej, ti kažeš da nije bilo, isto tako kao što nije bilo i ovu priču za koju smo... Čuli sa Borom, jel? Ok, to je to. Uglavnom, tvoje učešće kao učešće... Ne smatram ti iskrenom curom, to sam ti uvek i rekao do sad i na nominacijama i dan danas to pričam. Mislim da bi trebala da budeš bar iskrena prema njemu. Bar budi iskrena. Razumeš? Ti ćeš da mi kažeš da budem. Bar budi iskrena. Ja znam da sam ja iskrena, brate. Ok, ako ti znaš, ti znaš. To je to. Idemo dalje. Mar budi iskren, ne pričam. Miljana Kulić. Dalje. Tri samo za Miljanu. Miljana isto o njoj. Pa brate, mišljenje kao mišljenje. Luda sve, brate. Ona je najluđa cura u kući. Imate prebačaje. Čas je cool, čas... Nije dobro, mislim da je u odnosu s tobom, da nije to ništa iskreno, da se samo sprda, da si joj ti tu na neki način šala, zabava. Mislim da je u tebi videla ono kao da može s tobom da ćerda show, što je krenulo, išla, ide joj za rukom. Da te tu voda, da te šeta, da joj pereš veš, da te koristi za te neke stvari, koristit će ti dalje, mada... Mada Miljana je čudna, kod nje se nikad ne zna, ona i šale može i da se zaljubi u tebe, tako da ne znam šta ti kažem o njoj. Nemam neko mišljenje, ja sad, okej mišljenje imam o njoj, nikad prema meni ona nije bila loša, glupo mi je što sad ja pričam tebi njeno mišljenje. Nikad, moje mišljenje, tj. Nikad nisam ja osjetio sa neke njene strane neke loše namere prema meni, malo me bockala zato što se družio sa Zolom u tom trenutku. Ali Miljana kao Miljana, ne možeš, Miljani možeš da zameriš u trenutku, ali ona je takav lik da jednostavno posle nekog vremena gotivna je ovako, razumeš, baca sprdnju, baca zezu, imate promene u raspoloženju, to sam i uvek i zamerao, malo je agresivnije u tim ljubavnim odnosima, tako da drži se Dario da ne budeš opran cifom. Hvala. Idemo dalje. Neće bude opran cifom, jer se neku... Opasan. Da, osim ako ne ide direktno u oči. Tad je kritičan. Tad je kritičan. Aleksa. Aleksa tri soma. Pa, znaš kako, Aleksa? Kako? Ne znam šta ti kažem, brat. Ma ne moraš ništa. Nisi loš lik nekako, ali ne vidim te ja ništa ovde, nešto slabo ti viđa, ne znam ni gde ideš, ni šta radiš, ni čime se baviš, ni s kim se družiš. Tu smo kao, malo smo vremena nešto provodili zajedno, nešto mi se ta tvoja podela budžeta, tu mi nisi ispao iskren prema tim ljudima nekim prema kojima si trebao da ispadneš drug do kraja. Ti si rekao da si im dao male budžete da bi izazvao njihove reakcije, za mene to ispao. Više bilo kao neko nepoštovanje tih nekih tvojih drugara. Ovako, generalno, nemam neko loše mišljenje o tebi, nemam ni dobro. Nekako, ne znam, brate, ne znam šta ti kažem, stvarno. Ćeraj, to ti je to.
Ne znam šta bi ti rekao, stvarno. Drago mi je da si samo mi ovaj put dao budžet, pošto si me prošli put zaboravio. Ali dao sam ti svog budžeta. Pa da lepi Mića nije sugerisao, ne bi mi dao ništa, ali nema veze. Dao bi. Dao bi ti možda dva soma. Dao bi mi tanjer suhu. Ali možda neku kiflicu bi pojao, pošto sam ja ovako dobar peker. Dobrodušan, da. Možda rolu viršu neku. Hvala. Ko je još ostao na tri? Dank, tri soma. Danka. Jedan. Danka, tri soma. Danka mi je sugerisala da joj dam četiri soma. Toliko se trudila oko tih četiri soma. Ali ne mogu, Danka, da ti dam, brate. Ne družimo se, ne blejmo, ne provodimo vreme zajedno. Pa ti ne znaš slađa se druži sam. Ne, ne, ja i slađa nismo ni u kakvom odnosu. Mi nismo dobri sad trenutno. Ne verujem ni da ćemo biti dobri. Ne verujem ni da ćemo biti dobri. Viš da samo laje nešto tamo reži. Nije joj jasno. Slađo, pusti nek se priča o tebi. Kako se zove, uglavnom, moje mišljenje o tebi je korektno, mislim da si cura na mestu, ti si isto jedna od cura koja je ovde pokazala da ima stav u tom nekom smislu ljubavnom, ne dopuštaš svima da ti priđu, ko ti nije interesna sfera, nisi reality igrač, ne radiš neke stvari zarad realitija, prirodna si ostala kao i do sad. Malo mi tvoja energija ne prija neki put, mislim da bi mogla malo više da imaš tu neku pozitivu u sebi, da ne budeš toliko, mnogo si spuštena, brate, kako ja ti kažem, mračna, to ti kažem. Ali si mi draga, tu sediš pored nas, nemam stvarno loše mišljenje o tebi, to je to. Hvala. Dalje, ko je tri soma? Dobio sam, Aneli Janjuš.